Prvo gledamo da što manje tih opasnih supstanci koristimo. Materije ili supstanci koristimo. Da. Znači, tamo gde imamo mogućnosti da zamenimo, znači prilikom u tehnološkom postupku, uh-huh. gde jednostavno... A sve to ide napred, to se usavremenjuje, da. Znači, moramo da pravimo, da pratimo te savremene trendove i da, znači, nešto što je bilo opasno, zamenimo manje opasnim. Znači, uvek se trudimo da koristimo one materijale ili substance koje su manje opasni za zdravlje. Ali, da vam kažem još nešto kada smo kod tih opasnih materijala. Svaki proizvođač je u obavezi da izda bezbedonosnu listu za svoj proizvod. Znači, i uvek kad nabavljamo te materijale, znači mi obavezno trudimo da primenimo one mere bezbednosti zdravlja na radu koje su u tom bezbednostnom listu. Znači, mere koje je dao sam proizvođač. Tako da, prilikom korištenja tih materijala mi upoznajemo zaposlene. Znači, prvo, te bezbednostne liste mora da ima prvo magacinski radnik. Onaj ko izdaje te materijale na dalje korišćenje. Znači, prvo mora on da se upozna. Dalje, upoznajemo radnike sa tim bezbednostnim listama. Znači, to je druga situacija. I dalje imamo da neke delove iz bezbednostnih listova izvučemo na posebne papiriće, ne papiriće, nego onako kao obaveštenja i okačimo ono što je najbitnije, znači obavezno je korištenje zaštitnih naočara ili obavezno je korištenje zaštitne maske. To je, da ne bi udisali. Da, prilikom korištenja, znači, tih substanci koje su opasne za zdravlje. Znači, tu su radnici zaštićeni. I tako su zaštićeni. Znači, prvo je opet obuka. Prvo je opet obuka, upoznavanje zaposlenih sa tim stvarima koje radnik mora da zna prilikom korištenja tih materijala, a onda i obezbeđenje sredstava lične zaštite koje mora da, znači, on nosi prilikom ako koristi neka te... A da li postoje neka radna mesta sa otežanim uslovima rada gde radnici imaju pravo na određeni beneficirani radni staž ili toga nema? Imamo. Znači, to je još poznato, još od ranijih godina, nije to novina. Imamo radna mesta koja se računaju sa beneficiranim radnim stažom, sa uvećanim stažom. Se to poštuje? Poštuje se, da. To su kakva radna mesta i koliko... To su uglavnom ta radna mesta sa povećanim rizikom. O čemu smo pričali? Da, ovo što smo pričali, znači... I recimo njihov radni vek traje? To su radna mesta gde su ti otežani uslovi rada, gde se procenjuje da vremenom dođe do narušavanja, bez obzira iako mi primenjamo sve te mere bezbednosti, znači vremenom dođe do narušavanja zdravlja.